bre, Akili, ništa ne pričaš, bre, kako bilo sa Saritom? Ha! Hoću da čujem s kim si bila. Izvini, ali nema teorije da ti to kažem. Jeli? A što? Da štitiš nekog? Vi ste meni doneli muški roman koji ja ne mogu da razumem, zašto bi onda to pokušavala uopšte da čitam? Pa zato što si ti unutra, bre! Molim? Pa da, ne, od 128. do 147. strane. O, komšinice. Pa izgledate kao 100 mark. I iskren sam kada kažem da bih voleo da vas vidim u nekom prijatnijem ambijentu. Šta misliš da mi izađemo na jednu večeru? Istine i laži. Večeras u 21 na Prvoj.